Evo ima Maja. Da li sam ja baha? Okej, ima pravo da se druži s kim ona želi. Dobro, a što sam ja loša zbog toga? Sobom više neće. Dobro, i što sam ja loša zbog toga onda? Šta sam tačno izdala? Jesam, ako ti se više ne sviđa, kao što je, kažem... Izdala si je zbog toga što si se okrenula ka ljudima koji nisu njeni prijatelji, neprijatelji su ovde. Evo, evo Anita i Aneli. Ali, to je jasno svima. Da, ja to je kako je prelila čašu. Ništa ružno pričala o Maji. Ovde si zbog kadra, ja, je ona misli. Nikada nisam stvari, pričala ni sa kim loše o Maji. Ima to veze, Đedoviću? Ima veze. Kako sad nema veze? Pa jutro se ono bila pretnja. To nije pretnja. Ja ću biti gospođetina, pa neću reći. Pa, čekaj, jel treba ja da kažem sada, kao što ona Meri kaže, izbacila me iz hotela? Ali imaš ti sada da kažeš za nju? To nije tačno da me izbacila iz hotela. Koliko hotela? Vau. Wow. Ne, to nije ja nisam izbačena iz hotela. Ja sam morala da odem. Imala sam problem koji sam morala sam da idem. I on to vrlo dobro zna. Šta idem? Droljo! Ja mogu da te kupim kako stojiš. Jebali te ovde ko je htela. I to je to, ja neću dalje ulaziti. Majko, koja prve ja sam imala nervi, slob. Marija je kaže da ima još šta da izlazi. Neka izlazi šta hoće. Ja imam pravo, imam pravo čovek slobodan. Maš, Droljo, bre. Što ti mu jače toga? Što si me zvala, ti idemo na after? Tija, ovako mi pokazuje. Jedna je rekla Milanu. Pusti ti mene. Da, bahati mu se javno parkira kola ispred kafića. Droljo, ja. Ja ti rekla to da ću da me ne kandriraš. I Bože, i šest pacete. Koji god budem imala. Ja ne znam ovo. I ovo te iskoristava. Imam pravo. Ja te ne puštam zbog toga. Šta je problem? E, jel' tako, Milan? Evo sada, pošto... Okej, ja sam izdajica. Ne mogu ja da kažem. Ja sam izdala. Vrtiš u krug više. Ne, ja hoću da kažem. Pogubila, ko da te boli što te Maja ošutno? Naravno da me boli. Što mene boli? Što nisi titrala oko nje kao prošle godine? Pa ja sam joj prosimala nervni slom zbog toga. Kada meni neko na klipu kaže... Kako nervni slom ujutru si ogovarala kod Milene? Da, i nervni slom sam imala. Ja sam plakala sam. Rekla da je dvolična zbog torte. Ne, ja sam plakala kod Milene. To nije tačno da sam ja ogovarala. Znači, nebitno, nebitno. Ovaj, nisam ja jadna, nisam ja i ni jadna, nisam ja ni jadna. Ljudi koji mene poznaju znaju, evo, znaju Maja kakav sam čovjek, to je sada rekla, meni to dovoljno. Ako sam je doživljavala blamove što sam ja bahata, to je moja stvar, bit ću još bahatija kad izađem odavde i šta je problem? Šta je problem? To je to, neću više da se... Idemo dalje, gledamo sljedeći videoklip. Daj mi kogu.